Šta ima Super Ninja? Dobrodošli nazad na Ninja Kids TV! Danas smo na Times Square-u. Sada smo u New Yorku. Radit ćemo epski 10 minuta foto izazov. Sa novim prijateljem Jordanom! Matero! Da. Drugari, imam vašu majicu! Tako je. Obožavam je, stvarno. Šta ima Jordan? Da, hvala što ste me pozvali. Ja sam spreman, a vi? Da. Znate šta, uradio sam tonu 10-minutnih fotografskih izazova i nikada ranije nisam radio sa ninjama. O, da, tako je. Radimo to! Si spreman? Pa ne baš, moram da uzmem kameru prvo. Okej, narode, pogledajte kakvu sve opremu imam. Ali ova kamera koju trenutno držim može da zameni sve ovo, tako da napravit ćemo odlične stvari. O, da. Ajde da zatvorimo. Okej, imam svoju jako cool kameru. Uzeo sam svoj objektiv i spreman sam. A O, vi? da, spremni smo. U redu, narod, ovdje sam na Times Square-u da vidim koliko sjajnih snimaka mogu da dobijem za 10 minuta s ovom ninja decom. Jeste li spremni? Idemo. Glasajte, definitivno ću pobediti. Počnimo. Okej, svi ćete dobiti sjajne fotografije jer ja snimam sjajno. O, da. Okej, idemo, jeste li spremni? Kad kažem krećemo. Okej. 1, 2, Idemo. 3, idemo! Okej. Ja. Ja, okej. Idi tamo. Okej, izvini, ovde. Okej, dobro. Okej, imam te, ko je sledeći? Ja ću. Hajde, brzo, Okej, stavi ti. tamo. Okej. Hajde. Okej, spreman i hajde! Okej, možeš jednom? Ili ne moram, ovo je odlično! Ja. Odlično! O, idemo sad ja. Peyton, hoćeš ti pre mene? Ja ću. Idi tamo brzo, tamo. I da se vidi ovo iza. Okej. Čekaj, želim da vidim. Okej, stani na ovo. Da, dobro. Okej, ostani tako i da! O, odlično je ispalo! Bravo! Da, uspeli smo! Ešten, idemo. Okej, idemo. Idemo nazad. Okej, ja ću da skačem s ove platforme. Dogovoreno. Jesmo dobri? Čekaj sekund, samo da proverim. Izvinjavam se, šta ste hteli, policajče? Okej, završavamo. Ništa, ovo je posljednja fotka ovde. Okej, onda je gotovo i ajde! Okej, uspeli smo. Izgleda vrhunski. Okej, hajde, idemo. To. O moj Bože, ovo je tako cool, ovo je bolesno dobro. Da. Da, šta? Ne, uzeli ne. torbu, brzo, za njim! Idemo ljudi, brzo. Ukrao je torbu. Hajde, požurite. Pobeći će nam. Vrati mi opremu. Ne brini, uhvatit ćemo ga. Stop. Narode, mislim da ide u podzemnu, brzo. Narode, mislim da ide dole. Idemo. Imam kartu za metro, idemo. Gde je on? Oh! Hej, vrati se! Wow. Eno ga, brzo! Idemo. Narode, otišao ja nemam nikakvu kartu. Ide, ja imam kartu, ajde, brzo. Stani! O, idemo. Brzo! Čekaj. Naš si, ne. Ne, ulazi u voz, ne! Idemo brzo, hajde. Jordan, padi torbu. Okej, daj mi je. Wow. Odustani, prijavljujemo te! Da. Okej, pametan izbor. Wow. Idi se za Beži njim, nam, brzo. padaj ga. Ova deca su luda. Ostavite moju torbu sa aparatima. Ostavite moju torbu. Vraćaj se ovamo. Ajde, brzo. Vraćaj se.
Gde je on, narode? Mislim da je otišao tamo. Ne, znam da je tu negde. To je on, hvataj ga! Hvataj ga, požuri, brzo! Wow, ne! Idemo! Imam ga! Wow! Stani malo. Ja vas znam. Stvarno? Šta? Vi ste ninja deca? Da! Ja volim vaše videe. Stvarno? Hvala. Da li si ti Jordan? Da, ukrao si mi torbu. Žao mi je, neću to ponoviti. Da li mogu da budem u vašem videu? Molim vas, uživao bih. Morat ćeš da potpišeš obećanje. O, potpisat ću obećanje. Stvarno hoću. I onda možeš da budeš u videu. Naravno, Ok, da li onda možemo može. da se slikamo, molim vas? Hajde. Naravno da može, hajde. Ja ću. Ovo je ludo. Vi ste jako cool. Neverovatno. Ok, spremni? Može. Pa, narode, to je to, vreme je isteklo. Stvarno? Isteklo je? Šta? Završili smo foto izazov. Kladim se da sam ja pobedila. Ne, definitivno sam ja pobedio. Ne. Izvinjavam se, Da. hvala još jednom, ali moram da idem. Ćao. O, važi. Narode, Ćao, ovo je bilo bilo je strava. neverovatno. Čekaj, Da. vi ste ga pustili da ode? Pa da, jesmo, ali... Pobegao je. Dobro, bar imamo torbu. Da, bar imamo torbu. O, da, tu je. Ok, tu je torba. Okej, hajde da se zabavimo u Njujorku. Ajde! Tako smo se zabavili vraćajući Jordanovu torbu za aparate. Bilo je super. Bila je avantura. Hvala što ste sjajni. Ćao! Ćao! Vidimo Hajde, se. Colt, brzo. Čekaj. Salto. A, nebitno. Wow!